Jeste. To hoću da ti kažem, da ništa nije slučajno. Dobro, to verujem. I da sve je karmički proces. A ti veruješ u Boga? Verujem. A znaš da je karma suprotna od Boga? Dobro, karma je nešto... Dobro, veruješ da ima nešto što suđe na nama? Da. Veruješ, svako ima svoju sudbinu. Da, svako ima svoju karmu, ali ako neko pogrešio, onda mora prvo da to da popravi, pa onda tek da napreduje. Da, ali to radi dobri ljudi, loši ljudi ne radi to. A oni misle da ako neko ubije čoveka, da ga neće karma stići. Stići, sve stigne. Mislim, ja verujem u Boga i verujem da Bog sve vidi i da Bog sve stigne i da Bog sve kazne. Ja verujem da ima nešto gore i da to Bog i da Bog sve vidi. Nije, ljudi ne shvataju da ima duša, ima ova duša, ima i nešto i suptilno to. Pa naravno. To što pa ne, što ovo ide u zemlju. Da. Ovo je zemljoradnja, ovo je telo zemlja. Ali ti imaš dušu, ali ako si grešio nešto, znači tvoja duša neće ići tamo gde i moja, iće tamo gde... Iće na loše mesto. Da, gde će biti... Ako si ti dobar čovjek, si ti nešto dobro radio, tvoja duša ide na dobro mesto, ako si ti loš čovjek, loše si radio, tvoja duša ide na loše mesto. Pa Bog je napravio, znači, i dobro i loše, da bi u stvari ti pokazao u lošem dobro. Pa jeste. Jer to je poenta. Znači svi, znači ceo svet, ceo kosmos treba da bude, ceo kosmos je dobar. Samo što mi iskrivljujemo, mi kažemo bolje lošiju da budemo, da bi kao bili kao bolje prošli kroz život. To da. Ali da, to je kao kad klizaš, ono lepo ti je i onda padneš. Ali trenutno ti je lepo. Ali mnogo egoizam ti se podigne i ti si sad bolji od mene ako imaš ti neku firmu. A kod Boga kad odeš, ne ideš sa firmom, nego ideš sa dušom. Ideš sa onim što nosiš, tako. Ali ako imaš firmu, imaš i težinu, imaš odgovornost. Ako imaš firmu, imaš pare. Da, imaš i odgovornost, jer da. Možeš, imaš, postoji mogućnost da pogrešiš, jer čovjek je halapljiv. Jest. I čovjek bi samo za sebe. Bi. Znači, čovjek kad je skroman... Ljudi su sebični, Kale, ljudi su sebični. Ljudi su sebični i ne vole kad si normalan. Ne vole. Ja, oni mene kažu ovo, ono, što sam ja previše inteligentan. Yes. I oni zato ne mogu, nemaju šta da, nego samo kao nešto, ono, kao plitko nešto, podbadaju. A što ne kažu? Znaš šta, daj tebi kažem nešto iskreno. Ljudi misli si ti lud. Da. Ti si daleko od toga, ti si užasno inteligentan. I ti pričaš o svemu o čemu ljudi ne smiju da pričaju. Ti kažeš sve što ljudi misle, a niko ne smije da kaže. To mi si različit. Ja ne pričam o nikakvoj privatnosti, mene to ne interesuje. Ja gledam globalno, ono, kosmički, ono... Pa jeste, pa to je. Ja, Kale, što misliš za to što je došao Šešelj, što se vratio u Srbiju i svaga? Pa došao je, ali ništa specijalno. Zato što njegovo vreme isteklo. Misliš? Pa tako, da što... Misliš, Šešelj ne može ništa promeniti. Da što narod je toliko izgubio sa tim svim ljudima, da su se svi ti izređali i sve to nekako... Svi su isti, u stvari. Pa da. Neću da vređam nikoga, ono, da ne prljam ovaj klip, ali svi su demoni. Znači, bilo ko da dođe, svi su demoni. I svi dođu zbog sebe, a ne zbog naroda. I narod je udarao u šerpe 2000. godine kao promene, na kraju ništa. I narodu više nije ni do čega. 5. oktobar je bio, a u stvari ništa se nije desilo. I studenti su izlazili ovo, ono. Viš da i studenti više nisu ono što su bili. Blokada na Filozofskom i čim je ovaj pripretio kao policija će da uđe u ovo, kao odmah su, znači, ne možeš ti neke stvari da zaustaviš proces. Ako je to tuđi fakultet, nije tvoj, nije to tvoja prčija. Ti si samo student, prolaznik. Ti si samo jedan od studenta koji su prije toga bili tu i koji su tu i koji su tek doći. Ne možeš ti proces, ne možeš ti sistem da promeniš tako što ćeš blokirati sistem. Da. Nego što ćeš morati da pustiš da sistem taj funkcioniše, a ti u okviru sistema da napraviš sistem koji će... Pa znaš kako, ljudi samo idu na štetu sebi. To. Evo, ja sam sa 4. godine 10. gimnazije i ti znaš, ti si stalno ispred 10. i ti znaš kako to ide. I mi smo sad u 10. i nama sindikati školski kažu da će da porište godinu. Što znači da moja škola pošto štrajkuje, ja neću moći da upišem fakultet na vreme.
Pa eto, i sad... Ljudi, pa ništa, nema ništa, ljudi samo sebe... Kako ljudi ne kapiraju da i prosvetni radnici što će da štrajkuju, šta imate vi da štrajkujete kad će vam država uskratiti, ne 10%, nego plus... Mnogo više. Nego plus ono što nisi radio. Pa ti... Ajde, slikamo, ajde. Ajde, prekini sad. Ajde, slikaj.